Misliš da bi lagala svog starijeg bracu? Kakvo poniženje. Uzmi ga za mene, Itere. On pripada meni. Nikada nisam verovao. Nisam želeo da verujem. Taj čudan osjećaj da nešto nije u redu. Jako sam želeo da ovo bude stvarno. Čak i da nam je ovo zadnje. Ali ti nisi moja sestra. O, boginjo meseca, spasi nas! Zašto nam se ovo događa? Hladna noć je trebala biti naš blagoslov, ali ipak samo tuga i zbuna ostaju. Istina, možda još uvijek leži iza neba, ali moramo li se mi izgubiti zbog nje? Stojim pred tobom, kao potomak Hiperborija i predstavnik ledenog meseca. Govorim ti sljedeće. Ukoliko se lažno nebo usudi da zatrne svetlost meseči, onda iz srebrne krvi koja teče kao reke, daj da svežemo mesečinu iznova!